I pozdrav svima ljudi, evo nas u novoj epizodi Minecraft preživljavanja. U ovoj epizodi ćemo da napravimo drugu kuću. Nemam pojma zašto će nam trebati ta kuća, ali... Drvo za kuću koju nam uopšte ne treba. Drvo nam je potrebno. Baš mrik. Pa imamo dosta drvaca, šta? Ali treba nam, svejedno treba će nam jedno. Napravit ćemo jednu kovačnicu, običnu. Pošto nemamo iron za prslo, pa ne znam fajn. Ne. Ipak ćemo napraviti jednu kućicu u kojoj ćemo držati čestove. Gdje se to može bude tamo? Ovdje ne može. Ma evo ti ovdje, jer tamo skloniš ovu travu. Ovako. Ovo ćemo da sklonimo. Ovako, ovo da sklonimo da bi imalo prostora. Sad odavde mora bude široka. Ovako bit će neka mala kućica kao samo za šifru, za... Ovako, ovolika će bude. Biće 3 bloka u visinu. Ovako moramo ovo da sklonimo, da ne bi smetalo oko kuće. Tako. Idem samo još po drveta. Ovo ćemo ovako staviti ovdje. A ovo ćemo staviti ovdje. Zemlju ćemo staviti ovdje. Čekaj, možda imamo ovdje prostora. Ima, a sad nam treba još drveta da. Evo, ovo ovdje nam smeta. Samo ovdje. Ostalo nam je drveta. Samo još vrata. Ovako. Tako. Krov nam neće trebati. Svuda će ovako po ovoj kućici stoje čestovi. I to je bilo to što se tiče ove epizode. Hvala što ste gledali ovaj video. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao!